Najviše pitanja je došlo baš na temu šta spakovati u ranac za hajk na jedan dan. Iskreno, mi lično smo malo zanemarili ovakav način boravka u prirodi zato što je to u našem slučaju uvek više dana, ali ovim hoćemo to da ispravimo. Želimo da ohrabrimo ljude da izađu napolje, bez obzira na to gde se nalaze i kakve su im fizičke sposobnosti. A zavisno od toga koje je godišnje doba, razlikovaće se pojedine stvari, uglavnom odeća. Ostalo je manje više univerzalno kada je jednodnevni hajk u pitanju. Pre nego što vam pokažem šta ja sve to nosim na dnevne planinarske ture, ako vam se ovakav sadržaj sviđa, uradite jedan like i subscribe na naš kanal. Prva i najvažnija stvar za dnevno planinarenje jeste vi sami. Potrebna je volja i želja da izađete napolje. Neverovatno je koliko vam malo zapravo treba, a možete ići u šetnju i bez ikakve dodatne opreme. Ali ako želite da to radite kako treba, udobno i bezbedno, postoji delovi opreme za koje smatram da treba svako od vas da nosi kako bi vam dnevna tura bila bezbedna i dobra za uživanje. Prvo što vam je potrebno, ranac. Ranac za dnevno planinarenje može biti veoma jednostavan. Ja konkretno ovde imam Ferinov od 32 litra. O jednodnevnim rančevima smo već pričali u prethodnim epizodama, podsjetite se ovde, pa se neću zadržavati na detaljima i o konstrukciji, karakteristikama ranca. Ovaj ranac je kompaktan, sa dovoljno pregrada da dobro podelim stvari kako želim, taman za jednodnevnu avanturu. Obuća je sledeća važna stavka. Ako planirate da hodate duže od 3-4 km, isplati se da imate dobre planinarske cipele. Loša obuća vodi do žuljeva i mogućih povreda. A ako jednodnevni hajk uključuje i prelazak preko vode, treba dodatno da obratite pažnju. Ili ćete se izuvati, ili ćete poneti dodatni par obuće za prelazak preko vode, sandale ili obuću za vodu. Obavezno investirajte u kvalitetne čarape. Izbegavajte pamučne čarape. One zadržavaju vlagu i vode do žuljeva. Umesto toga nosite vunene ili sintetičke čarape koje su napravljene za planinarenje. Mogu koštati 2500 dinara po paru, ali su mnogo udobnije i sigurnije za vaša stopala. Sada, šta ja stavljam u ranac? Voda. Ovo nikada ne zanemarujte. Uvek ponesite bar 1 litar vode. I naravno, zavisit će od terena, vremenskih uslova i trajanja šetnje, ali uvek bolje poneti više vode nego da vam nestane. Da li će to biti jedna flašica, ili neki flosk, camelback, ili neki meh, na vama je da odlučite šta vama više odgovara. Ishrana. Ponesite nešto za užinu. Barovi, sušeno voće, mešavina orašastih plodova, sve ono što vi koristite da održite vašu energiju tokom pešačenja. Bilo je trenutaka kada smo i mi zanemarivali užinu, pa nije baš bilo prijatno, a posle celog dana se lako mogu javiti i neki ozbiljniji simptomi. Zato uvek ponesite nešto da grickate. Svetlo. Nešto što često zanemarujemo. Ponesite čeonu lampu, čak i ako ne planirate da ostanete do mraka. Jeftine su, a i kod nas ih možete naći do nekih 800 dinara. Korisne su ako se izgubite ili ostanete napolju duže nego što ste planirali. Odeća. Ja uvek nosim hard shell jaknu u rancu, čak i kada je plus 40. Vreme može lako da se promeni, pogotovo leti, i treba mi dobra zaštita od kiše. Uz nju nosim još neki dodatni sloj ili preslaku. Ne biste verovali, ali većina organizovanih spasavanja u prirodi dešava se leti jer ljudi nisu adekvatno obučeni. Rezervna majica i čarape u rancu. Posebno za one koji se previše znoje, sjajna je stvar da se nađe. Štapovi. Nigde bez njih. Neću dužiti o važnosti ovog komada opreme. Činjenica je da nigde ne idem bez njih. Zaštita od sunca. Krema za sunčanje, naočare, šešir, majica dugih rukava, sve je korisno za zaštitu od UV zračenja. A ponekad je fizička zaštita bolja i praktičnija od kreme. Prva pomoć. Nije strogo obavezno nositi je, ali je veoma pametno imati mali pribor za prvu pomoć, makar za žuljeve. Ja prvu pomoć uvek nosim sa sobom. Posebna napomena. Ako koristite neku terapiju, obavezno je nosite i primenjujte po instrukcijama lekara. Naglasite grupi da je imate u rancu i gde je ona spakovana. Multifunkcijski nožić. Mali nož koji može poslužiti za sve i svašta. Još ako ima gomilu dodataka kao ovaj, dobro je da se nađe. Navigacija. Sat, telefon, kompas i karta. Najbolja je kombinacija. Ja najčešće koristim sat i telefon i to je sasvim u redu za većinu dnevnih tura, ali imajte na umu, baterije mogu da se isprazne.
nema dometa. Zato je pametno imati kartu i kompas kao rezervu. Ali nije dovoljno samo da je ponesete, već da znate kako da ih koristite. Astrofolija. Postoje ljudi koji tvrde da ne treba nositi, a neki tvrde da da. Ja sam stava da ne zauzima puno prostora i ne traži vode, tako da je uvek nosi. Meni ona stoji u kompletu prve pomoći. Videli ste jedan deo opreme koji sam vam pokazala, ali ovde možete primetiti da postoje i neke dodatne stvari. Znate kako, ja volim da uživam u prirodi i moj jednodnevni hajk uključuje i neke dodatne stvari. Kao što je, na primjer, pribor za kuvanje kafe. Ovo je moj dodatak bilo kojoj turi, da li je to na jedan dan ili više dana i obavezan je. Mali dry bag, koristan je za sve vaše telefone ili elektronske napravice koje može da zaštiti u slučaju da krene kiša, a vi niste sigurni da li vam ranac propušta ili ne. Lagan je, kompaktan, možete ga saviti i zaista ne zauzima puno prostora. Obavezno, kesa za đubre. I ne samo to što podržavamo celu ideju toga da priroda ostane čista, neretko volimo i da sakupimo ostatke koje su drugi ljudi ostavili u prirodi i time damo svoj doprinos da priroda ostane čista. A ovim podržavamo i naše prijatelje plogere u celoj akciji kojom se oni bave. I za sve one koji ne vole da koriste lišće u prirodi, za broj 2 nuždu koju treba da obave, u jednostavnu zip bag kesicu možete spakovati nešto toalet papira ili vlažnih maramica. Ovako ne zauzima puno prostora, a može vam koristiti za dosta stvari. Kao što možete da vidite, ovo sve stane u jedan manji ranac i dovoljan je za jednodnevni hajk i vaše uživanje. Ovako izgleda moj ranac za jednodnevnu turu. Sa ovim sam spremna i sigurna gde god da krenem. Izbegavajte da idete sami, a ako baš morate, ostavite nekoj osobi informacije gde idete i šta planirate da radite i koje je okvirno vreme kada ćete se javiti da ste na bezbednom. Nadam se da vam je ovo koristilo, pa uradite jedan like i subscribe na naš kanal, a mi se vidimo u prirodi.